Priprema zimnice odavno je počela. Svako povrće ima svoje vreme kada se ostavlja. Tako su paprika i paradajz završili svoje. Sada Valjevci uglavnom kupuju povrće za šarenu salatu i kupus kako bi ga ukiselili za hladne zimske dane. Posetili smo Valjevsku zelenu pijacu i kvantaš kako bismo saznali koliko su naše domaćice bile vredne i koliko se moglo kupiti bez obzira na želje. Da li ste ostavili zimnicu za ovu godinu? Da, da. Šta ste najviše ostavili? Krastavčiće, paprike, živu turšiju. A hoćete li ostavljati kupus? Da, ostavili smo. A recite mi, da li ste ostavili više nego prošle godine ili kakva je sad situacija? Isto. Da, da. Da li je ove godine možda to bilo finansijski skuplje? Jeste, dosta je skuplje. Da li ste ostavili zimnicu za... Još pre dva meseca. Recite mi, jel ostavljate kupus, sada je vreme njega? Kupus je već ostavljen. Ostavljen prošle nedelje. I recite mi, da li ste ostavili veće količine, manje nego prošle? Kao i uvek, standardno. Mislim, nas je četvoro u kući i uvek ostavimo ono da imamo tamo negde do 1. maja skoro. Koliko je to otprilike? Pa šta da vam znam, to je negde oko 120 kg kupusa, pa negde oko 20-30 kg krastavaca, karfiol, paprika i tako, ne znam se. Jeste pravili ajvar ove godine? Nisam bila nešto zadovoljna sa paprikama i nisam pravila. Da li vam je to finansijski bilo nešto skuplje nego prošle godine? Pa nije. Mislim, ne kupuje se to tako odjednom sve na velike količine, nego na primjer nedeljom, petkom, kad može da se nađe i jeftinije. Jeftinije nego i kupuje se normalno kod pravih proizvođača koji proizvode, oni su daleko jeftiniji nego ovi koji preprodaju rodu. A kupujete ovde na zelenoj pijaci ili na kvantašu? Ne, ovde kupujem. Ništa gotovo. Nešto ajvara, sad sam bio na pijaci dole, 40 dinara cene kilogram kupusa, 30 dinara i 40. Pa jeste se opredelili da ga kupite? Pa uzeo sam po 30 dinara. Da li ste ostavili zimnicu za ovu godinu? Ne. Ništa? Ništa. Sve je skupo. A vi? Nešto malo. Krastavce i paradajze, tako. Paprike, ništa drugo. A hoćete li ostavljati kupus sada? Pa da, kupus smo već ostavili. I kakve su vam cene? Da li vam je to bilo nešto skuplje nego prošle godine? Pa nije. 25 dinara kilogram nije. To je neka solidna cena. Pa uzimamo srpski melec. To najčešće. Zbog imena ili je zaista dobar? Po čemu je on bolji? Pa jeste. Najbolji je kupus. Što meke su glavice ili... Jeste. I ovaj, liske su, mislim, tanje i ovaj... Da. A kako se kuva? Lepo se kuva. Za sve. I koliko kupujete kupusa? Pa jedno 80 kg. To je dovoljno za vašu porodicu? Jeste. I puno. Najbolji kupus za zimnicu? Najbolji srpski melec. Recite mi, jeste zadovoljni cenom? Pa nismo, skupo je. Koliko ga plaćate? 40. Kažu da je bio nešto jeftini prethodnih dana. Jest. Zakasnili ste? Da. Uzeli smo mi ranije jednu turu. Za Svetog Nikolu uzeli smo i ranije jednu turu. I ovo sada dokupljete, plašite se, bit će malo? Da, pa nije. Za Svetog Nikolu smo uzeli manje koliko da ima za sarmu. A sad uzimamo za kišeljenje. A koliko treba kupusu da se ukiseli? Pa trebamo mesec, mesec i po dana, najmanje. Ni prodavci na pijacama nisu zadovoljni. Kažu, dosta se manje kupuje, iako je, kako smo videli, na obe pijace ponuda velika i šarenolika. Evo, vi prodajete ovde na zelenoj pijaci. Recite nam kako ide prodaja. Zimnice su jednim delom prošle, sad je kupus se ostavlja. Kako ide prodaja? Odlično. Cena je 40 dinara. Kupusa? Da. A recite mi, da li kupuju ljudi više sada ili prošle godine? Manje. Manje zato što je jaka cena, velika je cena i tako da... Pa, ostavlja se, ali u mnogo manjoj količini nego prethodnih godina. Šta najviše kupuju ljudi? I to, ja mislim, 30% da se ostavi u odnosu na prethodne godine kad se ostavljalo i karfiola i svega, sad je to ne znam te količine. A šta najčešće kupuju? Pa kupovali su, ali kažem, to su male količine. Kupuju, ja nisam imala krastavčiće, imala sam samo krastavce sa latare, ali kupovali su zeleni paradajz, verovatno zato što paradajza je bilo u deficitu, pa onda i bio je manjeg zelenog paradajza i bez problema sam prodavala. Kako je cena? 80 dinara je zeleni paradajz. Imam danas nešto krastavčića,
Kako je cena? One će biti oko 150 dinara i nema više. Znači, a paprike? Oni su završili. Paprike sam išla, paprike su ono što bi rekli organska hrana, nijednom poprskane. Znači njih sam prodavala 150 i 180. Pa traži srpski mjelec većinom, a ima i futoškog kupusa. Sad futoški kupus malo slabije ide, šta znam, a većinom srpski mjelec traži. A kako ide prodaja? Prodaja ide solid, ne nešto izuzetno da se traži. Jer ogroman je skok cene, kupus je sa 15 dinara već dostigao cenu 40 dinara. I dosta je slabija prodaja u odnosu na prethodnu nedelju. A što je razlog tom skoku cene? Pa kupus izlazi van Srbije, izlazi za Bosnu većinom. Vuče se dosta u Bosnu i to je uslovilo da bude veliki skok cene. A da li ljudi kupuju više ili manje u odnosu na prošlu godinu? Manje. Manje, definitivno manje i čak šta više ima ljudi koji neću da ga kupi uopšte. Ostaću bez kupusa, ali neću platiti ovu cenu, jer ovo je cena baš visoka. Za standard Valjeva uopšte. Dok u ostalim mjestima to nesmetano kupusu se prodaje. Čak šta više ima jačih cena od valjevskih cena. Danas je jako velika ponuda, kao što vidite, ali prodaja je nikakva. Taj melez je 35 dinara, a futoški je 30 dinara. A koji vi kupus prodajete? Pa ja prodajem srpski melez na ovom kamionu, na ovom drugom kamionu je futoški. Imam znači sve vrste, samo nema kupaca. I vaš kupus odakle stiže? Futog. Sve količine kupusa stižu iz Futoga. A evo vi prodajete i ostalo povrće, paprika, krastavac, zeleni paradajz. Sezona ovog povrća je već u prolasku, a bila izuzetna sezona. Jako dobre i cene, a i dobra je prodaja bila. E sad je već ovo kraj. To se polako završava, sad paprika završava, krasta završava, paradajz također. To je već pri kraju, a izuzetna prodaja je bila. Slaba je bila ponuda, a prodaja je bila dobra. A kakve su cene bile? A kakve su danas? Pa cene, šta znam, paprika je 80 dinara. Paradajz isto tako, krastavac je 100 dinara, karfiol 100 dinara. E, luk i krompir, to je ustaljena neka cena od 25 dinara do 30 dinara. Ima i onih koji nemaju uslove da pripreme zimnicu ili im je to suviše teško, pa koriste usluge vrednih i veštih domaćica koje zimnicu pripremaju i za prodaju. Cica Dražić ovim poslom počela je da se bavi pre 10 godina. U početku je svoje proizvode prodavala na pijaci, a sada kupci znaju za nju i njen ajvar i drugu zimnicu, pa po robu dolaze kući. Ono što je najteže, ajvar, na primjer, to nemaju ljudi gdje da spremaju i onda kupuju. Slatko od šljiva, od višanja, od trešanja, od šta znam više. Šta je to neobične roze boje u tim zemljama? A to je drenjak koji, ja ga sad promovišem, koji je jako zdrava namirnica. Malo se zna za njega, ima ga svugde po šumi, može i u bašti da se gaji. Znate ono, Zdravko Dren. Recite nam, evo, koliko je vara napravite u sezoni? Koja je cena je vara? 400 dinara tegla, ali ne znam, možda 300-400 komada. Ali dobro, pravim i za sebe i za porodicu i za prodaju. Da li ste možda povećali ove zime proizvodnju ili je isto kao prošle godine? Kako je kupovna moć? Pa ove godine su mi dosta toga traži što sam se ja iznenadila, mada nisam toliko ni pravila. Mnogo sam više pravila pre, na primjer, 3-4 godine. Gde kupujete papriku? Pa papriku na pijaci. A voćke obično imam ih ja. Imate neki možda poseban recept za pravljanje vara? Pa imam neki svoj ukus možda. Razlikuje se od ukusa drugih koje sam probala. Sad, da je neka tajna za... Pa nema nikakva tajna. Dobro ga samo dobro papriku ispeći, očistiti i probati ukus. Ispržiti, to je to. A kad kupujete papriku, da li vodite računa da bude ona crvena, zelena? Pa zrela paprika. Mora da bude zrela. Nekada niste mogli naći srpsku kuću u kojoj ostava nije puna teglica razne zimnice, a sada, kako smo čuli, količine su sve manje i siromašnije. Čak ima i onih koji odustaju od zimnice, bar one domaće.